Boji mene ko guje. On se boji mene ko guje, se nju jeba sa jopet. Nije kečno, jebe. Evo, ne znam kaj, ko je? Ko je? Ajde, moja sa, ja ću da... Jeli? Šta to rije? Šta je moja sladuka? Šta mi je bilo? Kika peća, reku. Nije, nemojte se, nemojte. Je moja sladuka? Ne znam, bo kika. Ja stojim, ja idim dakle, jebujemo mi vam. Nije, nemojte se, nemojte. Hoće, vlade, banče. Ja bi otkinuo tu korpu. Hoće, etko će, reku. Šta ja, nije, hoće jednu, vlade, ban, mam djete. Pozmo se, taš. Povr. Ti sukro, ti ukro. Povr, hoće, hoće, povr, može, ban. Ne. Samno. Slađa ukrala korp. Zašto? Pusti me, Dima, ja nisam ukrao, nije ukrao nikak. Odmo se, man, gdje te boći. Pa se praviš korp. Ja otkinom korp. Jebo se onaj. Tako, tako. Ne treba više. Brale, te generalo. Hey!